Skuvajte 400 g testenine po izboru, po uputstvu sa kesice. Iseckajte jednu svežu crvenu papriku. Takođe iseckajte i jedan mladi luk. Biće vam još potrebno i 200 g šunke, takođe i nju iseckajte na kocke. Sada kada smo sve iseckali, napravit ćemo preliv. Penasto umutite 3 cela jajeta. Dodajte 200 ml mleka. Od začina dodajte 1 kašičicu soli, pola kašičice bibera, 1 punu kašičicu origana i 1 kašičicu belog luka u prahu. Sve dobro izmešajte. Začine možete dodati po svom ukusu. Uzmite jedan kalup, čije su dimenzije 20 cm sa 10 i obložite ga sa pet papira. Stavite polovinu testenine koju ste skuvali, pa prelijte je sa pripremljenom smesom. Sada dodajte naseckanu šunku. Dodajte iseckanu papriku i za kraj dodajte naseckan luk. Stavite drugu polovinu testenine, pa prelijte sa ostatkom pripremljene smese. Znači, ovu smesu morate takođe podeliti na dva dela. Izrendajte 100 g tvrdog sira, ja ovde koristim gaudu, pa za kraj stavite preko makarona, odnosno preko ovog jela. Pečemo 30 minuta na 180 stepeni.